Kvačilo ide gore dole. Tebi visoko ovo ili nije? Kako? Meni je ovo kao da je visoko. Pa sedi na moj, vidi. I sve moram kao da izbacim nogu pa da je lupnem ili da je... Sedi, vidi. Opa. Meni je mnogo višlje. Ja, gledaj, a možda se naštali, da, ugao. Da. Vi šta bi nagazište odmah, ja moram da dignem ili moram da je potkopam baš. Ja kad sam ga vozio nije mi djelovalo čudno, ali možda podešavaš uglove. Evo sad sam sišao sad baš. Da. Možda podešavaš uglove, da. Tebi su ručice drugačije. Pa ja sam stavio te kraće, viš. Aha. Komisija je gas malo labav. Da, to se treba dotegne, da. Ti kad daš gas mici tebi je prazan hod i onda Da, i onda hvata posao, to kad se budeš telo... Možda mi bolje na početku dok se naviknem, a? Pa ne, isto ti je to. Ti ćeš to poslije da rešavaš. Inače ovako se penješ. Staneš i onda ovu saviješ i prebaciš. Smijem tako, evo. Da. Smijem ja tu široko dole. Ne, jaka ti je ova nogica. To. Dobro, super. To. Ti bro kurac. Tako na svaki. Let's roll, bitches! Neće da upali ako sam u brzini, je. Ti imaš nogicu. Skrenuo je tamo desno. Pa nije morao. Pa dobro, je li pristupno da si ovdje. Samo smo u grupi, to je to. Kad smo u grupi ideš zajedno, nemoj se odvajaš, da ne bude sumnjivo, znaš. Pa ne, nego nisam znao da prelaze i tamo i vamo i onda sam išao najpametnije što mi je dobro. I on kad sam snimio šta je, vratio sam. Gdje još mogu da budu, ajde?
kako ideš? Evo privodim kraj. Ej, mi isto je. Jel da? Vreme je, da. Po gradu bilo ili van grada? Pa malo odi po gradu. Pravo desno. Desno. Uživaj. Da. Pa rekao da ga ostavimo kuću, a ne? Pa da te ostavimo kuću, a ne da... Me razumeš? Ja bi već kući. Pa da, taman. A? Ajde, maši kameri, kao... Pokidao sam vas. Pa jesi je. Ajde, čujemo se, gledamo se. Ajde, čao. Ja, Ule. Hvala ti što si izašao na Bož. Pa da. Da. Ajde, čao. Gdje će ga parkiraš? Sad ću da vidim. Ispred zgrade ću samo im, gdje sam i danas. Samo mnogo mi je usko, moram da nađem neko rješenje. Pa dobro. Dobro, ti imaš dvorište, budite čošće. Pa da, ja sad dole u ja u garažu. Ja ću sad da vidim, ubacim negdje. Ništa. Ajde. Dobro, idemo se lako noći, hvala za vožnju. Ovo super ti čoče. Hvala ti za ovo, hvala ti za savjete. Ja ću te dajem još malo, pa ti veze. Ne, naravno. Pričat ćemo, vozit ćemo pa ćemo na Da, teranu. družimo se sve. Pa to. Ajde, odo pa se čujemo. Ajde. Ajde, čao.